ti neki osnovni principi koje smo mi dogovorili u početku firme i kasnije misije i vizije, to je ustav preduzeća. A procesi i procedure su zakoni. I nemoj da kršiš sopstvene zakone, menje zakone ako nisu dobri i ako ne odgovaraju stvarnosti i realnosti, ali nemoj da kršiš ono što si donio da je proces i da je procedura u tvojoj kompaniji.